imam problem prošće. Da. Ali Vjeverica je moj medij, tako da znate, Vjeverica je isto momak kojeg ja ne poznam jako dugo i mislim da on o meni malo zna, ali je to dovoljno da se družimo kvalitetno i da nam je obojici zanimljivo u komunikaciji. Ovako, ja možda za neke koji ne znaju, dovoljno je ako jednom moram reći nekoliko podataka. Znači, ja mogu dosta toga kazati o umjetnosti i nekakvom dijelu iz tog širokog područja, a to je slikarstvo. Paralelno s tim se dosta bavim i sa motorima na neki način koliko ja to mogu i koliko je to uopće moguće. I to je ta neka povezanost, taj nekakav odnos, taj nekakav spoj koji je možda intrigantan kod mene. Evo, ja bih molio vas da mene zaposlite u ovom trenutku, da me zaintrigirate ili da me stavite u jednu ovako nezgodnu situaciju u kojoj ja moram progovoriti na